Imali reči. Gospodine, mi smo kod vas. Dobar dan. Znate kako se kaže? Dobro mi došli. Da. Znate kako se kaže, ako vam je teško, promenite stolicu. Znate šta, ja imam samo jednu stolicu. Uživajte. Uživajte, ne morate da ustajete. Je li ovo vaš? Ovo je sve moje od pre 10 godina. Rešio sam, pošto su moji roditelji otišli odavde pre 60 godina, da ja nastavim tamo gde su oni stali. Kuća se srušila? Ili gde kuću su prodali pre 60 godina, kad se nešto prodavalo još u ovom selu. I ja sam prvi koji je nešto kupio u ovom selu pre 10 godina. Obzirom da nema puta, ja sam doterao ovu prikolicu u ovaj raj. A ovo čije? Livade? Moje, ja sam kupio. O, da ste živi i zdravi. A nije valjda ste vi tamo radili već? Ne, to već komšija moj radi, ja sam mu dao. Ja rekao, nemojte, vidim da... Ne, počet ću i ja da radim, znate, ali znate zašto? Zašto? Već sam pitao moje seljane, da li ima negde da se kupe volovi. Kao što su moji roditelji, moji deda, jedino tako mogli da dođu do grada, do prodavnice. Ja sad sam ja rešio da to kupim, ali ne znam da li možete vi da mi pomognete da zaprežna kola. Naći ćemo. Ovo je raj na zemlji. Ne znam da li ste čuli da se samo ovde čuje tišina. Vidite, ja uživam i slušam tišinu. E, pišete pesme? Ne. Ne? Nisam pesnik. Pa treba počnete da pišete. Ovo što vi kažete inspiriše me maksimalno da napišem neku pesmu. A počet ću izgleda da... Da. Dobro, vi ste rođeni ovde. Ja sam rođen ovde i... I gde živite? Gde ste živeli? U Beograd živim. A, živite? I nameravam da se vratim ovde, ali ako Bog da i naša vlada, naša država, da naprave ovaj put. I onda, eto mene ovde, da buduću penziju trošim ovde, u moj rodni kraj. Koga imate još? Imam dva sina koji ovde dođu tako s vremena na vreme. Za 29. novembar, Novu godinu i 1. maj. Ne, samo svetilja. Šalim se, tako bilo nekad. Pa znate šta, verujte da bi dolazili možda i češće, možda i Beograd Pasjač. Pasjačan je. Ja sam iz Pasjač. Iz Pasjač, bravo. Iz Pasjač. A vi ste Pasjačanin? Pasjačanin, da. I verujte... Ili Pasjačan je množina. Pa ja kažem za sebe da sam ja Pasjačanac. Da. A inače u Beograd svi koji me znaju, već znaju za Pasjač, znaju i naše pirotske reči i znaju da nemamo put. I znaju? Dobro. Kažite mi, ladno, toplo, kiša, sneg, ovde? Pa, znate šta, obzirom da nemam, koga god pitam u Pirotu da mi preveze neki od materijala, da li šljunak, da li pesak, da li cement, da li prozor. Pasjač svima daleko. To je daleko, nema puta, zato sam doterao ovu prikolicu da uživam ovde. Pa kako ste uspjeli? Pa... traktori. Možete me uvedete u kuću? Pa još to nije sređeno, ja samo dođem ovde. Ne morate ako nećete. Ne, pa ništa nije sakriveno, izvolite. Dobar dan u kuću. Dobar dan. Opa, dobro. Super. Evo ga. Evo, to je moj brat od ujaka koji je... A, on već se zauzeo mesto. Već, pa on tako dođe i zauzme mi mesto. Aha, recite mi zimi, hladno ovde. Pa pazite da imamo taj put, ja bi dolazio i zimi. A vi odete, kad idete? Pa pazite, ja sam samo ovde, evo sad sam došao na Jeremiju. Doći ću opet na Svetiliju. Moja porodica, moja deca i unuci su hteli da dođu ovde, ali kažem vam, evo... Ovaj put propreti... Šta radite u Beorodu? Privatnu firmu za liftove imam. Bravo. Dođemo da se odmorim.